Pa evo, ovo je sad prva jedna, da nazovem, normalna nedelja, da smo mi mogli malo i nešto da treniramo i da radimo, da nismo imali opterećenje što se utakmice tiče u sredini nedelje. Tako da momci su odradili par treninga jako kvalitetno, vidi se ta volja i ja sam im isto rekao da izlazak iz krize može se očekivati samo ovako kako su se mi prezentovali protiv Željezničara. Znači, uz veliku borbenost, puno trčanja i dolaska do nekih granica. Znači, svaki igrač ima svoju granicu i ako on dođe do njegove granice, mi kao ekipa izgledamo dobro. Tako da znamo šta nas očekuje u Banja Luci, ekipa koja je momentalno u jednoj, da kažemo, bodovnoj krizi, koja već ima i dovoljno bodova sakupljenih, ali ušli su u krizu, dosta kvalitetnih igrača je dovedeno, igrača koji imaju puno utakmica u premijernoj ligi i igrača koji sigurno individualno puno znače, ali momentalno još se to nije uklopilo u taj ekipni rad, tako da sigurno i to vreme radi za njih i možda i naša šansa sa ovom momentu igrati protiv jedne ekipe koja je, ono što se kaže, došla do zida. Znači, očekujemo od moje ekipe da ovo što su sada pokazali protiv Želje ponove i onda sigurno se možemo nadati bodovima iz Banja Luke. Todorović nije nedelju dana trenirao, danas treba da pokuša, ako bude sve izdržao, krenut će samo na put, znači to je jedini igrač koji je pod znakom pitanja.